Ja sam učiteljica Ana Mikić iz osnovne škole Radoje Domanović iz Vranja. Škola u kojoj radim nešto više od 20 godina je jedna od dve najveće škole u gradu. To je škola u koju sam ja išla, škola u kojoj je završio moj stariji sin, mlađi trenutno, je učenik drugog razreda i u kojoj ja radim od svog prvog radnog dana. Priča o mojoj prijavljivanju je malo poduža i interesantna. Ja ću pokušati da je skratim. Pre 2 godine, kada je nagrada ustanovljena, ja nisam ni čula. Prvih mesec dana nisam znala o nagradi, ali moja profesorka sa fakulteta koji sam završila, sa učiteljskog u Vranju, Danijela Zdravković, profesorka sociologije, je gospođa koja prati sva dešavanja. Ona je čula i zvala me telefonom, pitala da li bih ja želela, da li pristajem na to da budem nominovana i da ona smatra da su razgovarali na fakultetu sa ostalim profesorima da bi, ako neko treba da predstavlja grad, da to budem ja. I ja sam prihvatila. Prosto je to za mene bila čast samo, iako ništa o nagradi nisam znala. Bila je velika čast da me moji profesori predlože. Sutradan sam dobila mail da sam nominovana, misleći da je to to. Onda su mi roditelji iz odeljenja rekli da su me nominovali bez da me pitaju. Tako da imam, dva predloga. Ne znam koji mi je draži. U protekle 2 godine, od kako nagrada postoji, ja sam stalno pričala kolegama, promovisala nagradu. Za mene je ovo nešto neverovatno u smislu da je konačno postoji neka nagrada u Srbiji koja nije važno da li se zove nagrada, priznanje, da li je novčana ili samo plaketa, ali to je prepoznavanje našeg truda i rada. Posebno mi se dopada to što se ovde ceni izuzetnost u radu.